Evo ga drugi deo videa. Evo, kao što ovde vidite, ovde je ova freska Svete Petke. Eno je gore crkva. Sad ćemo tamo da se popnemo. Evo je česma. Ovo je čista voda. Je li to sveta voda? Sveske. Evo. Idemo sada da gore. Evo je crkva. Evo je tamo osmatračnica neka. Idemo sada to da vidimo. Ali moramo da kupimo sveće. Evo ljudi, kupio sam sveću. Sad ćemo do ove osmatračnice.